Poštovani gledalci, govorimo o epidemijskoj situaciji na teritoriji naše opštine. Pre toga da podsjetim da juče održana je sednica kriznog štaba na kojoj je doneta odluka da se produži jesenji raspust za osnovce i srednjoškolce. Oni će ih imati 9 dana sve ukupno. Danas je posljednji nastavni dan za decu, a ponovo su u školskim klupama u ponedjeljak 15. novembra. S druge strane, COVID propusnice od ponedjeljka 8. novembra važe od 20 časova u ugostiteljskim objektima. A kada je Srbija u pitanju, dosta pacijenata je hospitalizovano prema poslednjem presiku. Na bolničkom lečenju je 6767 obolelih, od kojih je 277 na respiratoru. Kada je u pitanju opšta bolnica Stefan Visoki, koja je u COVID sistemu, juče je u ovoj zdravstvenoj ustanovi hospitalizovano 102 pacijenta koji su morali da budu, koji su na bolničkom lečenju zbog situacije i komplikacija od koronavirusa. Kakva je situacija ovoga jutra, šta može da se očekuje, kako funkcioniše bolnica u uslovima koronavirusa? O tome u jutarnjem programu Televizije Jasenica razgovaram sa doktorom Nikolom Ristićem, direktorom ove zdravstvene ustanove. Doktore, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Evo, ja kažem, juče smo imali 102 pacijenta, to su izveštaje koje mi svakodnevno dobijamo iz vaše zdravstvene ustanove i čini mi se da poslednjih dana dolazi do nekog blagog pada hospitalizovanih. Da li sam u pravu? Pa da, u pravu ste, evo i jutrošnji broj je 103 i ove nedelje je to tako kao što vi kažete, uglavnom se broj kreće između 100 i 110 za razliku od prethodne nedelje gde smo išli i preko 120, odnosno i preko 120. Da li to nešto znači, teško je to reći, ja ne bih unapred ništa prognozirao s obzirom da ono što podatke koje šalje meni lično, ali ne samo meni, svim onima koji to trebaju da dobiju, direktor Doma zdravlja, vidim da je od broja testiranih polovina pozitivno, što znači još uvek se zadržava taj trend. Ti isti pacijenti će tek doći u ambulante, ne svi naravno, ali dobar deo njih koji će imati potrebe i čije zdravstveno stanje zahteva hospitalizaciju. Tako da o nekom velikom ne poboljšanju, ali o nekom blažem, da, možemo da kažemo za ovih 5 dana u toku ove nedelje, to je tako. Ja lično, naravno, mislim, želimo da se taj trend nastavi, ali vidjet ćemo već od ponedeljka kakva će situacija biti nadalje. To je to, mi imamo, kažem, dece standardno, tu su uvek između dvoje i evo danas imamo bar 6 istorija kad su deca u pitanju, tako da i to se za sada drži i taj broj koji imamo, na sreću oni su onako srednje teških, kliničke slike nemamo, ajde sad ja kao pedijatar pa sam se odmah ustremio na decu, ali nemamo nekih težih kliničkih slika možda kao što je bilo u početku i generalno ne radi se to o deci koja su gojazna kao što je to bilo u samom početku i na startu, ali imamo decu koja su vidim i po ambulanti, sinoć je ovo deca koja imaju kliničku sliku koja može da se pripiše i COVID-u, ali i nekim enterovirusima. Lično mislim da ima još enterovirusa za koje je karakteristično toplo vreme i vreme juli, avgust i septembar. Ovo toplo vreme mislim da još uvek neki rep, što kažemo mi, te održava i mislim da sigurno i njih ima, jer dolaze dosta dece koja povraćaju i imaju ređe stolice, što opet sa svoje strane može da bude i klinička slika i COVID infekcije. Tako da ta deca su testirana i uglavnom tu pravimo i na osnovu nekih drugih parametra pravimo tu razliku. Evo, krenuli ste od dece, ali koja je zapravo starosna struktura osoba koje su na bolničkom lečenju? Mislim da sad nema pravila, imate... Pa nema pravila, ima, ali opet je to ona priča, to su ljudi od 60-65 godine i stariji, uglavnom čine gro ovoga, ima naravno i mlađih od toga, imali smo i 90. neko godište na COVID-u, jedan je dečko koji je dobro, tako da ima i mlađih, ne mogu da tvrdim, ali da njih nema prosto, ali se nadam da oni ipak neće imati neku težu kliničku sliku s obzirom da su uglavnom
zdravi, nemaju tih komorbiditeta kao ovi stariji i naravno oni samim tim ne iziskuju neku duži period hospitalizacije. Među hospitalizovanima ima i onih koji su i vakcinisani, pa kakve tu situacije, da li su kod njih možda malo blaže te kliničke slike? Jesu blaže i generalno ovi otprilike to je 10% onih koji eventualno dođu do one najviše instance, da kažem, u našem COVID-u, a to je ta respiratorna jedinica. One, da kažem, 90% su ljudi koji nisu vakcinisani i uglavnom sa njima je najviše posla, da kažem, pogotovo ako imaju ono što sam malo pre napomenuo, komorbiditete, pre svega dijabeti, gojaznost sa srčanim tegobama u smislu hipertenzije i neke kardiomiopatije, onda tu uglavnom su tu te teže kliničke slike koje idu i ka tom respiratornom centru gde se ili situacija nalaže da se odradi ili neinvazivna ili u krajnjem slučaju invazivna ventilacija. Evo, nekako ste ušli u temu i te respiratorne jedinice, kakva je situacija od jutros, koliko imate pacijenata u toj najtežim? Od jutros ih ima četvoro, tako da sve ukupno, jer oni nisu samo neki put u respiratoru, na njih neki put ima i na ovim drugim COVID-ima, jer mi imamo mobilne respiratore i po drugim lokacijama, odnosno i ova preostala tri COVID-a, tako da se neko priključuje i tamo na licu mesta gde već i leži. Naravno, pre svega poštujemo tu taj centralni dovod, jer nastojimo da se protok održi, da ima dovoljno kiseonika koji bi snabdevali respiratori, jer tu je protok od 30 pa do 50 litra, 60, što zahteva sigurno mnogo veću potrošnju nego što bi moglo da se omogući preko boce. I za sada je to tako. Juče je bilo, mislim da je bilo za dva respiratora su više bilo u upotrebi, ali su ti ljudi sada, kao što i ide obično, oni se prebacuju posle toga ako im se stanje poboljša i oni parametri koji se prate, vrate se samo na masku preko boce i naravno posle se prebacuju u neku standardnu sobu, odnosno sa ovom standardnom nekom. Kakva je situacija sa kiseonikom? Sa kiseonikom je dobra, standardna mesarna snabdeva redovno, tu smo zbog neke jedne situacije koja je bila se desila jednog dana, prosto ispali iz tog nekog redosleda, da, tako da nam sad boce dolaze uglavnom popodne, ali mi moramo se organizujemo i to, i pa onda ljudi koji su zaduženi za to dolazi popodne i prosto istovarujemo to onda kada bude potrebno. Naravno, ispuštaju se toku prepodneva boce, jer prosto takva je sada naredba da koliko tih paleta koje se imaju po 12 boce isporučimo praznih, toliko ćemo dobiti i pun. Da se možda malo doteknemo i COVID ambulante pri infektivnom odeljenju, kakva je tu situacija, da li ima možda povećan tu broj pregleda? Evo, da podsjetim, juče je bilo 79, 25 prvih, 54 kontrolnih. Jeste, mislim, slično je jutros i ono kao što se priča odnosi i na broj hospitalizovanih, priča je slična i tu se sad negde prosto vrtimo nekom broju od 80, tako da to nije više ono 120, bar ove nedelje, i broj prvih pregleda se smanjuje u odnosu na broj tih kontrolnih pregleda, što je, nadam se, dobro. Ali kažem, opet napominjem da ono što viđemo svakog dana i one podatke koje imamo iz Doma zdravlja, a to je da je i dalje broj ili procenat pozitivnih od broja testiranih veliki, očekujemo da naravno se onda taj trend nastavi i dalje, odnosno trend održavanja tih broja pregleda u infektološkoj ambulanti, ali dobro, nadam se da će to već imati neki trend i već neku konkretni rezultat u toku naredne nedelje u smislu smanjenja broja. Evo, kad već pominjemo COVID ambulantu Doma zdravlja, da samo kažem, juče 78 osoba testirano odraslih, 38 je bilo pozitivno, ali i četvoro dece, od njih 24, i PCR testovi su pokazali pozitivno, 47 pozitivnih, ipak je to dosta za naš grad. Upravo to je ono čemu pričam, mi to je ono što
održava, naravno, tu moram da napomenem i veliku planu, to je ono što održava taj broj pacijenata koji su hospitalizovani. Ne može ni da se smanji ako se taj broj ne smanji, što je logično, tako da ajde očekujemo da u naredne nedelje će se taj trend promeniti i da taj odnos broja jednih odnosno drugih bude manji i da će se to preliti na neki način pozitivno i na samo odeljenje, odnosno na samo COVID. Evo, doktore, pomenuli ste veliku planu. Naša zdravstvena ustanova, opšta bolnica, je zapravo bolnica za Smederevsku Palanku, veliku planu. Kada je COVID deo u pitanju, da li imate pacijenata iz drugih sredina ili samo iz ove dve opštine? Ne, sada nemamo. To je nešto sporadično, ali to prosto ne možemo da računamo da imamo nešto, za razliku od onog prethodnog talasa kad smo imali i kada su imale potražnje, da kažem tako, za pacijentima iz okolnih opština, mislim konkretno i na Beograd. Međutim, za sada ne. Beograd uspeva da pokrije te svoje potrebe kroz ove COVID bolnice koje postoje. I nadam se da će takav trend biti i nadalje, s obzirom da bi se mi i onako vrlo teško, što kaže, organizovali u toj priči, s obzirom i na broj kreveta, na kiseonik i mogućnost njegove primene, tako da bila je, recimo, par iz Petrovca, da li je to moguće, ali prosto u tom momentu svi respiratori su nam bili u funkciji zauzeti, što onda i nije moglo da se izađe u susret. Evo, pominjimo te respiratore i nekako ljudi su uplašeni kad odu u tu respiratornu jedinicu i plaše se respiratora. Nažalost, mnogi i ne završi se dobro. Dolazi do smrtnih ishoda i poslednjih dana ima i dosta smrtnih ishoda u bolnici. Tako je. Poslednjih dana i u toku prosto ove nedelje, mislim da možda neki prosek dvoje ljudi umre do troje, zavisi kako kog dana, ali to je prosto nešto što, eto, ispada da je neminovno i nemoguće sprečiti, ali u toj situaciji ako nešto, to su uglavnom stariji ljudi bili i koji, pre svega, neki koji nisu u nekim godinama preko 65-70, ali koji imaju dosta komorbiditeta ili sa nekim malignom bolešću i tako ide. Prosto mi smo se trudili da dobar deo ljudi, kad uspemo na sve naše apele i da pošljemo i u Batajnicu, ali i tamo je situacija takva slična kao i kod nas i da mislim da mi i tamo nemaju nikakav poseban bolji tretman nego što imamo ovde, s obzirom da i ljudi koji rade kod nas i u respiratornoj su bili u Batajnici, bili su i Dragiši Mišoviću, bili su i u Zemunu. Mi ono sve što je potrebno i po protokolu, a i mimo toga, imamo u bolnici, mislim pre svega na bolničku apoteku i koja snabdeva sva COVID odelenja, tako da sve ono što može da se pruži na drugim mestima, trudimo se da omogućimo i našim pacijentima. Evo, dotakli ste se COVID pedijatrije, ali moram da pitam i kakve situacije na ginekologiji, imali pozitivnih trudnica, porodilja. Evo, kada je dr. Darko Čolok već dolazio i rekao da su bile i vakcinisane trudnice koje su se porodile i da je sve prošlo kako treba. Kakva je tu situacija sada? Nekako vezani ste, s obzirom da ste i pedijatar. Da, pa tu je situacija otprilike onako kako je Darko govorio, pretpostavljam, nisam to gledao, ali nama dolaze, jer sad rutinski se trudnice i pri kraju tog perioda kada treba da dođu na porođaj se testiraju i tu imamo pozitivnih žena koje dođu na porođaj. Mi smo to organizovali gde bi se takve žene porodile, mimo onda standardnog porodilišta gde se porađaju žene koje nisu pozitivne. Evo, taj porođaj jedan je usledio i sinoć, gde mi imamo salu posebnu gde se to radi i gde posle toga ta COVID pozitivna porodilja biva smeštena. Znači, opet sa COVID pozitivnim pacijentima, ali u posebnom boksu. Tako da je to neki put, da kažem, i epidemiološki, gde mi možemo da zaštitimo i tu ženu i to dete, naravno, a i one druge od COVID pozitivnih pacijenata, i to
to smo, taj plan postoji odavno, evo sad polako on se i realizuje, nije ovo prvi put. Prekiče i juče popodne 2000. godište je trudnica poslata u Dragiša Mišović, koja nije to odmakla trudnoća, koliko znam, negde 16. nedelja, ali je blizanačka trudnoća i, nažalost, žena ima obostranu upalu pluća. Naravno da takvi slučaje već nisu za nas, nego za specijalizovanu ustanu tercijarnu, gde se inače predviđeno da se takve trudnice smešti. Malo popričamo i kako vam funkcionišu ostala odeljenja pri bolnici. Čini mi se da interno odeljenje ima dosta pacijenata, a dosta je onih koji se javljaju nakon preležanja koronavirusa, taj post-covid sindrom javlja se kod pacijenata. Jasno, o tome se mnogo više priča i tu bi sigurno neko od internista bi bio bolji sagovornik nego ja. Ima na internom, naravno, post-covid sindroma i to je mesto gde se takvi pacijenti, naravno, posle pregleda i smeštaju. Da li se taj proces i lečenja i dijagnostike završava tu ili ima potrebe da se ti ljudi upućuju dalje, to sad zavisi, ali to je prostor gde takve pacijente smeštamo. Ima ih, nažalost, ali prosto to je neminovnost ovakve vrste infekcije i ove infekcije i da ali je bitno da imamo načina da se upute, da se hospitalizuju ili, kažem, upute negde dalje gde se dalje takvi pacijenti obrađuju. Ove ostale ambulante, pa kao internistička, one funkcionišu, sada trudimo se u nekoj meri koliko je to moguće i čak i ove hiruške i naravno i sve ove druge internističke. Se obavljaju operacije, one hitne, samo hitne ili... Jasno, pa mi sigurno prevashodno obrađujemo hitne, ali je dogovor i sa načelnikom hirurgije i generalno i ovaj hiruškog bloka da ako nema, ako nisu naravno prezauzeti i te nedelje ili tek dana, da se polako zakazuju te elektivne, što mi kažemo, operacije parcijalno po jedna do dve i tako da ono kako već hiruzi budu smatrali da treba i neki prioritet, naravno da se odrađuje i to. Pretpostavljam da malo više posle ima služba radiologije i laboratorija. Da, oni su stalno opterećeni, da ne kažem i preopterećeni, radiologija, to tek da ne pričamo, oni su svojim načinom i rada, tom pripravnošću, praktično 24 sata su tu. Vi znate da samo praktično radi rengen u bolnici i za COVID deo, tako da skener isto tako se maksimalno koristi i za COVID pacijente. Imamo te termine kada se oni spuštaju dole i kad odrađuju pregled, ali to je u funkciji 24 sata i prosto to tako mora da bude, mi nemamo drugog izlaza, ali je bitno da sve funkcioniše, da je ispravno, što kažem, i da možemo da odradimo ono što su lekari na COVID-u zamislili. E sad, nekako u sistem COVID uključen je vaš čitav tim lekara, međutim imate dosta mladih lekara koji su došli pravo sa studija kod vas u bolnicu i tu je ta velika pomoć za njih, veliko iskustvo, svakako i izazov. Imate dosta i lekara koji su na specijalizacijama. Kako to funkcioniše sada? Kako oni uspevaju da i isprate i tu specijalizaciju i da budu na kraju i specijalisti i raditi u COVID-u, čini mi se da je u ovom momentu dosta teško. Svakako, oni su sad imali tu sreću ili nesreću da ne mogu da odrade baš taj svoj, ostvare svoj plan ili staž onako kako su zamislili, kako je to bilo moguće ranije. Prosto situacija nalaže da ipak se vrate u svoju matičnu ustanovu, ali to važi za sve specijalizante u Srbiji. Tako da su prosto na kraju krajeva oni nama od ogromne pomoći, bez njih mi bi teško sve ovo uspeli da ostvarimo i toliki broj kreveta i ovo, tako da, ali uz onaj broj starijih lekara koliko mi specijaliste, pre svega mislim interniste, infektologe, možemo da
da izdvojimo za COVID deo. Sigurno ovi mladi lekari mnogo znači njima i prosto odrađuju ogroman deo posla. Što se tiče njihovog, naravno njima se uz neke potvrde kojim se izdaju stopira specijalizacija u tom periodu koliko provedu ovde. Oni sve to znaju, ali mi ne možemo to drugačije da odradimo, no nadam se da će to sve da se na najbolji mogući način završi na kraju i da će oni uspešno završiti te svoje škole koje su započeli, u što ja uopšte ne sumnjam. Imamo li novih lekara specijalista? Da, mi smo pre nedelju dana dobili dvoje, da kažem, internista, tako da to nama izuzetno mnogo znači. Do sada smo imali samo praktično petoro internista. Doktorka je i na subspecijalizaciji iz nefrologije i ona se vraća sad u decembru, početkom decembra. Jedino u zavisnosti od toga kad će polagati svoj ispit, vidjet ćemo. Ali eto, prosto to je sa te cifre od petoro, već smo na cifri od sedmoro, tako da očekujemo početkom naredne godine da još dvoje kolega polože specijalistički, što bi za nas bio ogroman uspeh, i u toku naredne godine da mi imamo još troje specijalista, što bi stvarno bilo nešto što je za nas i tekako bitno, za nas i opšte pacijente, da možemo da odradimo u najboljoj meri i taj izis koji je vrlo bitan kad su zakazivanje u pitanju. Ali evo, mi idemo dalje i danas, ovih dana je razmatran su nove specijalizacije i posle potvrde i odobravanje, da kažem tako, i upravnog odbora, ponovo ćemo se obratiti Požarevcu da već krenemo za neke od februara, odnosno od aprila, za neke opet tamo u oktobru, ali da to bude onaj broj optimalni koji mi možemo da raspišemo s obzirom na broj lekara koji čeka, da kažem tako, specijalizaciju, jer ja lično volim da to raspišemo ako je moguće na ime konkretno, da znamo kandidata i da i njima bude lakše, a i nam. Kažete mi, ima li među zaposlenima pozitivnih na koronavirus koji su u izolaciji zbog možda bolesti? Ima, da, ali taj broj se smanjuje i one koje smo i testirali, to mislim i na nemedicinske i medicinske, prosto su mnogo ređi slučajevi nego ranije. Mi smo imali u jednom momentu 23, odnosno 24 pozitivnih, sada je bilo njih šestoro pri poslednjem, znači juče, tako da se taj broj smanjuje. To sigurno, što je naravno dobro, jer kod tog broja koga sam pomenuo, 20 i više, trebalo je naći zamene, što je opet, kažem, vrlo teško s obzirom na i broj lekara i sestara koje imamo, i svi su angažovani maksimalno, bilo u COVID-u ili ne COVID-u. Ono što moram da vas pitam, u mnogim mestima, evo Novi Sad, pominje se baby boom, kakva je situacija kod nas? Pa mi smo bili onako puni optimizma u početku, mislim da smo malo, ajde, ako smijem da kažem, podbacili u poslednje dva meseca, mislim na septembar i oktobar, ali znajući da tradicionalno su nam dobri, da kažem, opet novembar i decembar, vidjet ćemo da nešto ne prejudiciramo napred, ali vidjet ćemo se, mi što kaže Bože zdravlje, oko nove godine, pa ćemo konkretno i znati broj. Sad smo negde na broju 407, tako da imamo još dva meseca. I moram da vas pitam za kraj, kakva je situacija kada je u pitanju rekonstrukcije vaše zdravstvene ustanove? Nekako prošli put kad smo završili razgovor, rekli ste nismo pričali o rekonstrukciji, pa evo samo kratko. Da, ovako, evo ono što ja znam i ono kako je to sve zamišljeno, trenutno se radi taj građevinski projekat koji bi trebao da bude u toku ovog meseca gotov. To se onda predaje kancelariji koja razmatra taj plan, eventualno daje neke sugestije ili ga usvaja. Mislim, usvaja ga u svakom slučaju, ali da li posle tih nekih izmena. Očekuje se da u drugoj polovini decembra bude raspisan tender za izvođača. E, to je posle neka, što kaže, priča gde ne može se nazad, kada, naravno, niko ne želi nazad. I posle toga, kad se dobije tih meseci i po dana koliko traje i sam tender i eventualno pravo na žalbu i tako sve ono što sledi,
one mogućnosti koje postoje, očekujemo da negde mi već u martu, odnosno u aprilu, sa početkom građevinske sezone krenemo. S tim što, zbog nekih izmena, bi mi mogli, prvo imamo predprojekat da rešimo problem sala, da rešimo problem dijagnostike, jer će to da se premešta, tako sterilizacije i sve ono što je neophodno da prati svakodnevni rad bolnice, verovatno će to nadalje biti u nešto manjem obimu, ali će morati da funkcionišemo, naravno, i eto, jedva čekam da to se konačno realizuje i da mi počnemo, pa makar i tim predprojektom i izvođenjem tih delova koje bi trebalo da se odradi za 3 meseca, a onda samim tim i početak izgradnje nove zgrade. I samo moram da pitam, ovim što je urađeno do sada, da li se osjećaju neke promene u bolnici, s obzirom da je zamenjena stolarija, da je urađena fasada, ima li nekog boljitka unutar? Pa svakako, mi se sad trudimo da oko tog grejanja maksimalno racionalno, jer vidim da je i u prostorijama i vruće i previše, tako da sigurno, ali sad kad krene sezona, tu ćemo morati malo više da obratimo pažnje na to, da nema potrebe ni tolika temperatura, možda opet onako selektivno da puštamo 3 puta u toku dana. I logično očekujem da će tu biti ušteda, naravno da se to odrazi na sam račun koji plaćamo za gas, odnosno za grejanje. Hvala vam, doktor, što ste izdvojili vreme za gostovanje jutarnjeg programa i podelili sa nama informacije iz opšte bolnice Stefan Visoki. Uz to, s obzirom da ste bili i noćas dežurni lekar u bolnici, i eto, preneli nam najsvežije informacije. I nadamo se da će doći do tog postepenog pada hospitalizovanih u narednom periodu. Hvala i vama, tu sam uvek kad me pozovete. Lično, naravno, se nadam i svi mi koji radimo ovde, jer kažem, nisam to napomenuo, ali je napomenut ću, ljudi su već premoreni, to je jasno. Bila je čak i neka moja naredba da nema godišnjih odmora u poslednjih 2-2,5 meseca. To je sve naravno moralo da bude ispoštovano, ali vidim da sada polako dolazi do premora i zamora i nadam se da će nam i broj pacijenata koji imamo omogućiti tako nešto.